Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova. Naš današnji gost je gospodin Milan Jovanović, dobro poznati strongman, prvi online trener u Srbiji, takođe i kreator digitalnog sadržaja, ali i pisac i novinar. Drago mi je da si ponovo ovde kod nas. E, Andreja, hvala ti što si me pozvala. Ja nešto sam poredio sa gostovanjem, ali eto, tebi se odazovem i vašoj kući. Uvijek, da, hvala ti, eto, mi smo te strpljivo čekali da završiš uživanje i putovanje, bio si u Vijetnamu, nakon toga si obišao Tajland i vratio se ovde pun energije sa jednom bojom na koju bi ti svaka žena pozavitila. Pa ne znam da li je to dobro, da si mu uvredila, da si mi dala komplimente, ali hvala ti, ajde. Kakvi uvreda, pa takva boja, čoveče, to je, pogotovo u februaru, usred zime. Pa svako bi ti pozavideo, jer mislim, zna se da smo uvek svi lepši kad malo pocrnimo. Iz toga možemo implicitno da zaključimo da si mi dala komplement da sam lepši nego prošli put. Ja sam mislio da je nemoguće da sam dosegao. Zapravo, time si postala druga osoba koja ikada nešto insinuirala na račun moje lepote. Jedino je moja majka rekla jednom, sine, ti si mi lep, meni. I sad, eto, dobro, to je posao svake majke, da im budemo najljepši. Ja kao dobar matematičar, ako si rekla ovo, a ovo s ovim, onda ta tri kad se saberu na osnovu tranzitivnosti, to. Dobra je računica. Kako ti je bilo, pun si se utisaka vratio, odmorio si se, međutim i radio si, napunio si malo baterije i što se kaže, još uvek se ne adaptiraš, nego svesno ne adaptiraš na našu vremensku zonu. Ja sam otkrio tu foru da treba skupim samo lovu za avionsku kartu, onda je tamo jeftinije nego recimo u Nišu, kamoli u Beogradu, manje više, uslovno rečeno. I išao sam u Vijetnam, tad sam i snimao nešto, sad kad sam bio na Tajlandu nisam snimao ništa za svoj YouTube kanal, jednostavno sam se prepustio događajima, čak sam i retko koristio Google Maps za navigaciju. U nekom gradiću smo ortak je uzeli motore, ni to nije nešto preterano skupo, i onda smo vozili na način da nam je s leve strane Nišava, kako mi to kažemo, idemo da nam je levo Nišava. Mi to tako volimo da radimo i smo da vozimo Španiju i Italiju. Uglavnom, vožnja motorom nije to da sediš i da daješ gas, nešto, to je najbliže osjećanje onom koji imaš u Luna Parku, ili najbliže osjećanje ono kad usnu letiš. I jer ti kad si na motoru samo ne vidiš motor, osim ti kad sedneš iza svog momka, onda vidiš kacigu. Mi ne vidimo ništa, samo sedim i vozim, telom upravljaš i niti vozimo brzo, samo gledamo, a predeli se smenjuju velikom brzinom, kad vidiš da planinariš, da pešačiš, vidiš jednu, dve stvari, znaš, u jednom kadru si jako dugo, da, hodaš ono, ako hoće vidiš tri brda i tri gore, mora hodaš satima, a ovo relativno brzo, za 3-4 minute promeniš kontekst, popneš se na proplanak, pa si uz plažu, pa uz more, onda prođeš kroz neko selo, gledaš te ljude kako žive, ne prođeš i suviše brzo, nego dobiješ nekakav input kako to izgleda, i ja onako, to mi je jedno vrhunsko zadovoljstvo, ja to volim. Relativno ok, živim i imam dosta opcija u životu i mogu bi da odaberem nešto drugo, ne znam, šta god. Moj onaj glavni izbor je da se vozim motorom uz Nišavu. Pričat ćemo o tome, jer i ja negde znam da su bajkeri pre svega posebni ljudi, to je jedan poseban način života, a isto tako ste vrlo posebni kada pričamo o saobraćaju i toj nekoj saobraćajne kolektivnosti. To je nešto neverovatno što sam ja viđala. Ne može da se dogodi zapravo da ti stane motor negde, da ti prvi bajker, ne moraš da zaustaviš uopšte, da ti priđe, da ti pite, ali ti treba tako, pomoć, tako a sa vozačima i sami znamo da je to malo drugačije. Postoji
univerzalni jezik bajkera, kada ti se desi problem sa motorom, staneš, staviš kacigu na put i staće ti 60% kamionđija, jer kamionđije ili imaju pasiju ka motorima koju nemaju vremena ili nisu organizovali, ili imaju motor kod kuće, i svaki bajker, mislim, to ide dotle, ono, staneš negdje da prinuždilo, to oni svi stanu. Dobro sam, hvala. Pa čak se i javljate tokom vožnje, imate taj pozdrav. E, bravo, ako si se pripremala, dobro si se pripremila, a ako živiš taj život, odlično, da. Bajkeri se javljaju jedni drugima, ovako, spuštenom rukom, to je jedna fina pažnja bilo gde u svetu, mada malo slabije funkcioniše recimo u Grčkoj i u nekim delovima Bugarske, ali ovako dosta lepo funkcioniše. Mi imamo tu neku signalizaciju koja se odvija levom rukom, pošto desna ruka drži gas, to je pozdrav, ove uspori ili koči, onda pokazujemo da je policija na putu, a inače sam ja od onih koji insistira na upotrebi zaštitne opreme, jer statistike su pune idiota koji, eto, probali da voze motor sa jadrankama goli do pola. I kako moj najstariji sin koji isto vozi motor kaže, to su organ donors. Što ne možeš da voziš motor, mora imaš nešto, ako se slučajno desi, da klizaš po tome, a da nije koža. I na početku moje karijere zaštitna oprema bi bila skuplja od motora. Znači, pokonom, motor mi je bio 1.500 evra, ja sam imao kacigu od 500 evra, ne samo zato što imam veliku glavu, pa jedan motor, jedan tip kacige mi pasuje, nego sam se opredelio za kacigu koja ono, možda je pregazi kamion i da se ne slomi zajedno sa sadržajem da ostane cela. I gledao sam, uzeli su neki tipovi Južnu Ameriku i njih 20-ak i najjači bajča među njima je direktor neke kompanije iz 500, ono, Fortune 500, i sad su imali između dve granice Južne Americi, kao, ej, vi nemate papire za jedan motor. I sad se skupili, ono, gledaju šta da rade. Špediter, pa ne znam, organizator tura, on kaže, e, možda mi dovedeš načelnika policije i načelnika carine. I izlaze sva trojica, ova dvojica se radiju kao da su oženili čerku. On je dao neku kintu. Ja sam pogledao šta je taj, koju kacigu ima, koju jaknu, koje cipele, koji motor, koje rukavice. Jer je taj sigurno odradio to svoje istraživanje maksimalno. I otprilike tu nosim opremu, jer oprema može da spasi život, a može da te poštedi ovih ogrebotina. Ja sam to saznao na teži način, jer na Floridi, tamo gde sam ja dosta vozio motor, dovoljno je da imaš zdravstveno osiguranje i naočare. Znači, ako imaš zdravstveno osiguranje, ti si ok, ne mora se nosi kaciga, ne mora se, zakonski ne mora da se nosi oprema. I onda kad sam počeo ponovo da vozim u Srbiji, ja sam vozio 98. 99. 2000. Mislim, imao sam, kad sam bio direktor u nekom javnom preduzeću, imali smo neku izračunovodstvo ili šta, iz pravne službe, koje, ja sam napisao tekst, davale je ispite u ritmu akontacije. Kad primi kinto, ode tamo da kinto i vrate se sa ovim, sa položenim ispitom, i on, nek od onih veštačkih fakulteta koji su napravljeni samo za javni sektor, i ja sam vozio motor u ritmu svojih primanja, kad su primanja tanja, morali smo da prodamo motor da platimo struju. Ali dobro, jeste, kažem, taj bajkerski život je nešto toliko posebno i biti deo toga je zaista sjajno, ali odgovornost pre svega što ti kažeš, i potpuno je apsurdno zapravo viđati po Beogradu ljude koji voze pa čak i skutere bez kacige, to mi onako graniči se sa ozbiljnom glupošću. Davno sam to izgovorio u vreme ono, 90. godina, kada je cijela moja generacija bila naoružana, legalno, nelegalno, tako, ti si bila mala. I onda su počeli problemi, jedan ortak je pucao sebi u parket, a neki tip je upucao nekog drugog. Pa onda jednom, pričamo u 90. godinama, pao mu je pištolj i pogodio ga u zadnicu. Sve puno kafići, samo njega, što je dobro. I tad sam ja skovao rečenicu koja važi i dan danas,
oružje i motor su detektori za budale. Mislim, kao i struja. Generalno mi svi možemo da brhnemo dva prsta u šteker i da nam izgori ovaj deo ako brknemo, da zatvorimo strujno kolo malo duže, imat ćemo ozbiljnije posljedice. Statistike su poprilično loše za motocikliste, ali to je zato što ogroman deo statistike čine početnici ili nezreli tipovi ili tipovi koji popiju pivo pa sednu. Međutim, ja pripadam grupi motociklista koji je jako dugo na putu i ono, sebe tretiram kao profesionalnog vozača, a počeo sam da pričam kako sam se opredelio da nosim ovaj opremu. Neki avgust, rekao, ajde, neću da nosim jakne u gepeku, kacige, rukavice, fino. Idu mi u susjed tipovi, kao ja sada, maturi obučeni do ovde, kao da je minus 40. I kad gledam kakvi glupani. I samo mi to ostalo, znaš, oni ne razumeju. Iako sam oprezan vozač, ovako gledam prirodu, spuštam se, pa krivina na desno, pa da se spusti. Evo u ovom delu, gde sam ja ono pustio kočnicu, to će sve lepo da mu uspori, samo fali parče put, nema ga put. Šljunak. Znači, majstori su završili radove na putu i nasuli šljunak. Mislim, kolega iz, ovaj, kako se zove, što snimaju, kolega iz produkcije, on isto, motorđika i tvoj momak znaju, mislim, mi ne možda vozimo po šljunku, pogotovo ne u krivini, pogotovo ne sa 40 na sat i padnem, mislim, molim, nisam se vukao mnogo, pao sam i stao sam odmah, vukao sam se metar. Toliko mi se pozabadalo, došao sam u Pirot ispred neke apoteke, on je kao, hoćete da se vozim u bolnicu? Pa isto to će da mi rade. Malo inspirisan filmom Rambo, kad ono šrafi, onaj nož bašije sam sebe, ja sam vadio kamenčić iz rane, sipam hidrogen i to, ne znam, mesec je nešto nije moglo da zaraste, mislim, nije bilo kože. E, od tada se ponašam izuzetno odgovorno i uvek sam maksimalno obučen, znači i čizme i one pantalone sa svim mogućim štitnicima i ja sam onaj koji, kao što postoje, to sam isto postoje u teretani kad pričaš tipovima i pazi da se ne povrediš, radi to tako i tako, ja sam onaj koji kaže, sinko, obuci jaknu, vodi računa. Pa dobro, i treba da ne nauče i ovi omladinci i ljubitelji ovaj motora da ne nauče baš i oni na teži način ako ne moraju. Nažalost, ima mnogo teških načina, jer je motor opasna igračka. Ono što ne razumeju, kad sedneš na motor, recimo u 11, neki tip se probudi u 7 sa namerom da te ubije. Jer on, ljudski mozak, mozak vozača, on je prilagođen na srednju vrednost saobraćaja, na brzinu automobila, na veličinu automobila. Nekad kad se okreneš, pogledaš da li ima, tvoj mozak prepoznaje samo automobil. A ti si nešto voziš između ovih automobila i uopšte te ne vidi čovjek. Nije bukvalno pošao tu ubijali. Pun je grad ljudi koji te neće videti na raskrsnici. Pun je grad ljudi koji te neće videti u retrovizoru kada ih pretičeš. Jer on svakog dana skreće, tu stanuje i skreće bez migalca. Pogleda da nema nikog i što ima auto, on ne očekuje da ga pretiče neko. I moja mantra je, ponašam se kao da su svi danas izašli u saobraćaj sa namerom da me obore sa motora. To je jedna mantra. A druga mantra, ponašam se kao da iza bilo koje krivine ili nema puta ili stoji parkiran kamion. Mislim, ono ima i na internetu to za parkiran kamion u krivini, znači možeš se voziti kad imaš ideju šta se dešava. Ali ovaj, uvijek je bolje mirisati prirodu od ozgo nego od ozdo ili gledati prirodu na televizoru u bolnici. U svakom slučaju, eto, dobri savjeti, pogotovo svim mladim ljudima koji, koji voze. Evo sad i sa lepim vremenom, Beograd je pun dvotočkaša i uvijek mi je drago da ih vidim, ali onako oprezno i pogotovo u ovom našem ludačkom beogradskom saobraćaju. To je stvarno pravo umeće. Suzdržat ću se da ne pričam do kraja emisije o motorima, me slobodno... Ne, ma naravno. Možda dovatiš da me šutneš, ali... Ne, ja ću malo sada da te skrenem, ali vratit ćemo se slobodno. Ja sam inače i kolekcionar, imam ozbiljnu kolekciju motora, kupujem odavno, samo to radim,
ništa me drugo ne interesuje. Naježim se kad vidim motor na oglasima, čekam ono, od tima, od žena, od dece, odlažemo svašta nešto i živo kao podstanar i dalje. Ali imaš vozni park. Ima. Da, to je da. To, da. A dobro, posebna je to strast, vi muškarci ste vrlo specifični za automobile i za motore i za generalno taj fanatizam kada je, kada su transportne stvari u pitanju. Moram da ti kažem isto što sam uspio da prodam kao priču u mojoj Jovani. Kad kupiš auto za 70.000, recimo, on je za 4 dana već na 60. Znači, kupiš novu radnje i automobilima pada vrednost. Motorima koje ja imam nikad ne može da padne vrednost. Jer su to oni, uglavnom, klasik. I na neki način to je da mi sprečimo da se pare potroše. Eto, to je. Nego dobro, zarobljen kapital, to je. Barem zarobljen. Čuvamo. Pa dobro, čuvaš, da. Ali u svakom trenutku možeš da neki motor... Ne dao Bog. Ja to sad Bitcoin, to se nešto ne razumem, sad treba čitam, pa nešto tamo oni mrdaju. Mislim, oni što kupuju Bitcoine, pa nešto da kupujem jene, funte, da žongliram s tim, to isto ne razumem. Ovo razumem, to stoji tu i to može se vozi, to može se za meni ulje, to može se za mene disko i to. Može se slikaš za Instagram. To možda se održava u krajnjoj liniji kod dobro me kaže. To miriše na benzin to. A reci mi, jel te pita tvoja supruga jedno, ajde kažemo logično pitanje, jel stižeš sve te motore da voziš? Ne. Ja imam, ne pita ili ne stižeš? Imam toliko koliko imam motora, više nego što je pristojno, ima recimo 3 koje nikad nisam vozio. Nikad. I to su retki motori koji ono, nije ni da malo koštuju, ali eto tako samo. Da. Vidim. Kako sam ja saznao za tu svoju pasiju? Normalno, ja sam kao svi ljudi koji voze motor, ja vozim motor. Prvo mi to bilo dosadno da vozim duže od 40 minuta u trnu mi ruke, jer je to stvar verovanja da utrnu ti ruke, pa onda se naučiš da malo puštaš, onda se navikneš, učvrstiš. I onda sam to, ono, ne razumem što bi neko imao 2 motora, mislim, dosta mi je jedan. I onda se pojavi taj motor Honda Rune, ja ne znam kako se čita, to je specifičan motor koji sam ja video kao čovjek koji nije nešto u tom moto svetu, video sam na sajmu u Majamiju, na sajmu motora. Da sam imao motor, ali me to ne interesuje, znam taj jedan koji ja vozim i to mi je cool. Ja sam osetio uzbuđenje inženjera, dečaka, čega hoćeš. Prišao sam od pozadi sa leve strane, vidim, da li je ovo moguće? Takav motor. Znači, sam sam se naježio. Izašle mi pljove, ono. Rekao, da li je ovo moguće? I bio preskup. I ništa nisam znao i nisam istraživo i nisam viđao taj motor. To je Honda Rune Valkyria. Sljedeći modeli Valkyrie nisu takvi bili. I onda, nešto smo počeli da skupljamo lovu kao neki stan da kupimo. Pa scene, rat, Ukrajina, to otišlo. Suma ostala ista. Ja da spašavam šta se spasti može i nađem taj motor na oglasu, pa rekao, ja ću da ga kupim. I ona kaže, kupi, ako želiš, ljubavi, kupi. Znam da mi je fora, znaš ono, znaš nešto, da ne kupi ljubavi. I ja dođem i kupim ga i to tako stoji, ja sam ga jednom vozio, tu kad sam ga probao po Beogradu, vozio sam ga kod Radio Beogradu, kako se ono ulica, Verdareva. A Verdareva, da. U beloj košulji, bez kacige po kiši, kao idiot. Probaš motor, šta ne, niko nema kacigu moje veličine. I rekao sam, jao. I onda ono, radimo papirologiju, stresem do poslednje kinte i do termova kod mene, ja ga nalickam i nisam seo na njega više. Ali stoji tamo, stoji, i ne pada prašina, održavaš. I tu mi se desi onaj ta promjena da to više nije prevozno sredstvo, jer to bih volio da ispričam, motore su posle rata, u Drugog svjetskog rata, uglavnom pravile zemlje koje su izgubile rat, jer su inženjeri koji su pravili tenkove i avione su se morali negdje da se uliju, jer je Nemačkoj, Italiji, Japanu bilo zabranjeno da se bave vojnom industrijom. I onda su oni pravili
za loše puteve, pošto su Italija i Nemačka, odnosno Italija bila razrovana, Nemačka zapuštena, Japan izmrcvaren atom, pravili su poluskuteve, to malo bilo nešto po kubikaži, i bili su jako kvalitetni za to vreme, jer su odlični inženjeri bili u tome. Onda su 70. godina počeli ovi Amerikanci da prave ona, ili 60. godina, 50-60. muscle car, mišićeva vozila, koja nisu više samo za prevoz za mamu, tatu i decu, nego ono da tu vivaš, ono što kažu oni klinci. I najspektakularnije godine po meni za motore su između 70. i 80. godina, kada su iznenada Japanci počeli da prave motore ne 100-200 kubika, time što oni tvoje koliko je 150 kubika, nego napravili su 750. Napravili su CBX Kondu 750. Ono, svi su to imali postere na zidovima. Mislim, da ti napraviš besmisleno jak motor. Znaš, to više nije prevozno sredstvo, to je raketa. I onda su u tih par godina, recimo 69. do 82. godine, imam spisak šta treba da kupim, pa ću ti pročitam, napravili su 7-8 motora koji su svaki je bolji i jači od drugog. I počelo je sa tom Hondom CBX 750, pa sada ljudi koji budu gledali, neka izgoogluju Honda CBX 1000. To je skulptura. To je toliko lepo, toliko dobro. Ona je doduše napravljena na kraju TR-e. Znači ima tri neka motora Honda, onda Kawasaki Z1 900, pa Yamaha XS11, gledaj me na oglasima jedan, neki momci u Vojvodini traže 8000, mnogo mi je, ali eto, gledam Top Gun, pa ako prate nešto da se dogovaramo, ima Kawasaki KZ 1300, i to su motori koji su bili, kako da kažem, prebrzi, prejaki, video makers, i to je tih 7-8 motori iz TR-e, koje ja hoću da posjedujem. Sad, na izlazu iz TR-e se ojačao Harley i Amerikanci su skloni lokal patriotizmu, i po meni je Harley napravljen za ljudi koji imaju garažu, alat i sklonost da popravljaju stvari. Nemački motori su napravljeni, ako ga održavaš kako treba, neće imati probleme, a japanski motori su napravljeni, aha, znači ovi su budale, da je da napravimo da nema održavanje. Vozio sam više puta Harley, sad sam... Da, upravo si za Japanca, tako si za kole. U Južnoafričkoj republici uzao sam Road Kinga i otpala mi nogara. Ne mogu staviti motor, ne mogu ga naslonim. Znači, ošrafila sam. Šta mi ninja sad da radimo? Da. Vratio sam se gde sam ga orijentirao. Mislim, ne mogu ga naslanjati, ugrabit ću ga. I ljudi iz Honda, Honda je ogromna kompanija, su napravili od 98. godine Hondu Valkyriju, kada je najjači Harley imao 65 konja, Honda Valkyria 120 konja. Znači ono, sahranjivanje Harleya, i Honda je postala više američki brend od Harleya, korak po korak, jer je najamerički motor Honda Goldwing. E sad, dolazim do ovog motora, možda sam opširan, ali ja volim ovo da pričam, vidim tebi, nije teško. Kada su se etablirali na tržištu u Americi sa tom Hondom, imam jednu, imam predivan primjerak sa 6000 primjeraka, ne da je dobra, lepa. Mislim, baš je ono, ogromno je. Onda su skupili ekipu, ovi iz Honde, opijeni novim uspjehom na američkom tržištu, i rekli su, zovi ove inženjere i zovi ove dizajnere. Evo, imamo neku drugara Italijana koja je nacrtao, ajde da napravi to, oni gledaju crteš, kažu, ovo ne može se napravi. Što? Pa kažu, skupo. Kaže, ne isplati se, imate neograničen budžet. To je taj motor koji sam ja vidio 2004. Kako mi se neograničen? Koji deo od neograničen ne razumeš? Potrošite pare koliko hoćete. Honda Rune je najbolji serijski motor koji je pravljen kao da je kastomizirao u istoriji čovečanstva,
i proizvedeno je manje od 1000, moj je broj 59, prvi je kupio Jay Leno, isto kao ti vodi talk show, onda ima Dennis Rodman, ima George Clooney, ima Milan iz Niša, još neki tako tipovi. Često me kad me vidi na Runetu kažu, vi ste George Clooney? Ne, to samo moja žena liči na Julia Roberts, ja sam onaj naš Milanče. I kad su napravili motor, oni su na svakoj Hondi gubili 175.000 dolara. Znači, prodavali su ga za 25 ili za 28, a on košta 200. I to zovu neki kao najskuplja Hondina greška, u stvari nije. Oni su platili par 100-200 miliona reklamu i pokazali su šta oni mogu. Nijedan deo na Honda Room nije reuse, nije ponovo korišćen sa nekog drugih modela. Recimo, roll barove koje imamo oko engine-a, oko motora, su sedmougoni od punog čelika, sužavaju se. Ne osmougoni, nego sedmougoni. Što? Može im se. Napravili su sistem da se jednom kočnicom kočiš na obe, onda imaju veoma jednu čudnu prednu viljušku. Mislim, inženjerski je to ono savršenstvo. I čak sam i uspio da probijem da je ovo ne pristalo da stavimo dnevnu sobu, ali nemamo gde. Baš ono... Dobro, jeste, nema gde da se... Poznate su mi ideje da se motor drži u dnevnoj sobi, da je to ukras i da to ulepšava dnevnu sobu, tako da nije mi nepoznato da ljudi to rade, i pogotovo ozbiljni bajkeri. Da bi se razumeli, umetnička slika na zidu, akademski ili neakademski slikar, posle šeste čaše vina, gledavši tu golu ženu, zajebo da slika golu ženu, nego se setio nečega iz kafane, napravio, mislim, ono, to je jedan čovjek pravio. A ovo je kolektivna umetnost fabrike koja je vredna trilion. Znači, ajde da napravim umetničko delo, angažovali su im Italijana da im napravi bojanku koju će da boje, i onda su oni to stavljali delove, i to tako izgleda. Jer ja sa nula znanja o motorima tada, 2004. ja sam se naježio. I ljudi, ono, stavno kad ga vide, izgleda kao ono, kao ga Batman, ono, kao se snima film neki, ne bebi. Ja, samo još ovo vezano za motore u par rečenica, pa ćemo da pređemo na ostale teme. Ovo je vrlo konkretno pitanje, zato što ima sad i dosta ljudi, što mlađih, što i onih starijih koji pokazuju interesovanje prema motoru. Međutim, dosta ljudi tek kada i plati polaganje i završi i kupi motor, zapravo shvati koliko to košta, ne u smislu koliko košta kupiti motor, nego koliko košta održavanje motora. U odnosu na auto, da li je možda skup, pogotovo evo sad za ljude koji slušaju, eventualno ide lepo vreme, kupili bi, ja nemaju neko iskustvo, koliko je to skupo, koliko zapravo sredstva moramo odvajati da bi taj motor bio funkcionalan, i da li je skuplje održavanje za motor ili za auto, naravno u zavisnosti od toga šta se vozi. Nepristojno je pričati o parama. Dobro, da, nepristojno je te pitati kolika je plata. Evo kako izgleda. Ne, nego generalno, statistički, koliko je to skup sport i... Ma ne želim da znam. Ne zanima me. Dobro, ajde, ne pitam tebe kao tebe, nego generalno ljude koji bi kupili... Čekaj, skupo da imaš decu, skupo da čuvaš kuće. Ne znam, ne zanima me. Mislim, najskuplje investicije je decu, znaš, stalno nešto ti nešto, i kad završiš, oni samo odu. Ali ne gledamo u ceni koštanja. Dobro, ne, okej, ja te pitam za neki prosek ljudi koji... A iz Google, ne znam, odakle ja znam. Su skupi delovi, svako malo mora se ide kod majstora, jer se kvari ko auto, to te pitam. To te Jovana zvala da me pitaš 100%. To je, kako ti kažem, mi žene uvek mora se držimo zajedno. Nije, šalim se, šalim se. Nije skupo, to svi ne kvari, nema ništa. Za mene što i tamo gume, akumulator, to. Povremena registracija i ćao. Imaš tu sreću, zaista imaš tu sreću da, evo, ako gledamo na godišnjem nivou, veći deo godine si na nekoj lepoj destinaciji, i da stvarno, ono što se kaže, imaš tu priliku da čak i radiš negde daleko i da prosto uživaš, da nisi tu.
S tim u vezi vrlo često putuješ avionom i verujem da si ispratio, sad ne znam generalno koliko te interesuju te svakodnevne vesti, pogotovo kad si na Tajlandu i kad uživaš, ali verujem da si ispratio šta se dogodilo na našem aerodromu skoro i da negde kao neko ko je svako malo u avionu i ko je redovan putnik, moram da te pitam, jel si imao neko neprijatno iskustvo do sada? Postoji sklonost kod vas novinara da pričate o opasnim stvarima, jer je mi smo izverzirani biološki da su nam oči prikovane na opasnost. Kad vidiš lep predok, to je lep predok, kad vidiš neku životinju, ti gledaš šta će da se desi. I bila je ideja da pričamo o nečemu iz Crne hronike, ja sam to stavio ad acta, jer mediji dobija na gledanosti ako priča stvari koje su na ivici života, jer mi mora da ispratimo sve što je opasno. I onda se mi kupamo u tome. Ja ću da hijackujem kao i što umem to da radim, odgovorit ću na prvi deo pitanja, to su sad ja da pričam statistike. Ma ne statistike, nego ideš stalno avionom, jer si nekad imao neku frku da stvarno si se osetio onako neprijatno i da si zapamtio taj put. Ma, ne znam. Otkud ja u tome, to je bolje pitanje. Kako se ne došlo do toga? Zašto se to meni desilo? Ja sam to, nakon pročitane knjige Briana Tracy-a, Ciljevi, čito sam je, recimo, pre 10 godina, sad baš da se ne zaletim kao onaj što mu Beethoven svirao na uo, da ne bude da sam je čitao pre nego što je napisao, ne mogu setim kad je napisao, ali sam ja seo, uzeo sam A4 papir, imam uvijek u kući A4 papir, me ostalo sa studija da pišem, i duboko sam se zamislio nad životom, šta ja želim od života. Jer ti, kad pričaš o opasnostima, ti usađuješ ljudima oprez, a recimo jedan od najvećih pomaka u savremenoj tehnologiji napravio Steve Jobs sa Apple-om, jer je on video stvari koje ne postoje, a koje mogu da se naprave. Jedno je kad se ti paziš, kad imaš ograničena uverenja, pazi da ne padneš, pazi da ova paza te ne ubiju, pazi da ne padne avion, neću idem avionom, možda padne. Neću da izlazim u grad, možda mi zbodu nožem. Neću radim to, možda to. I onda si ti napraviš kavez od svojih uverenja, šta sve ne, onda ti ne ostane prostora za da. Jer mi postajemo ono o čemu stalno razmišljamo i šta stalno radimo. I zato sam izbegao dve teme gde je opasno, padaju mrtvi, šta ti misliš, da li smemo da idemo, pa puste dramatičnu muziku iz ovoga, iz studija. Šta ti je mi to kad ukomponujemo poslu u produkciji? Da, kao treće oko. Činjenica je da sam ja insistirala da mi pričamo o tim nekim, da. Tako i činjenica da sam ja samo retarno, što kaže, meni šli je vrtkanu na mrežu da se samo... Ne, ja poštujem svaku volju gosti. Ali kada drugačije, moja neka lična misija je da ojačam ljude, da im ukažem koje su mogućnosti, a ne koje su ograničenja, samo koje su ograničenja. Naša biologija nas uči ograničenjima. Jednom se opečeš i nikad više ne ulaziš u kujnu. Ja ne kuvam, što opekla sam se kad si imala 2 godine. Kako pa da proverim da li je vruće? To je ograničenje. Izraslo je u meni, ja pričam ljudima šta možda se radi, šta nije teško, jer ljudi ako nešto ne mogu da rade zato što nemaju nešto, oni kaže pa ne može se uradi. Moguće i nemoguće, to je samo koncept, naše mišljenje. Šta je moguće, šta nije. Ja sam seo nakon knjige Briana Tracy-a i napisao sam sebi. Da, finansijski dođem do tog broja, da budem 3 meseca na putu, da imam teretanu u stanu, da kupim ponovo motor, tad nisam imao motor, da mi deca, sad mi dvojica sinova pomažu oko treninga iskrene, da budu u mom biznisu, da imam harmonične odnose sa svim ukućenima. Mi veoma često, a obraćamo se jedni drugima sa uvaženi. Jer neko me iznevira negde. I ja dođem kod tebe i mislim, kaži! Ništa, mislim da pričamo malo. A dovek neko me iznevira, ja dođem, gde sam?
uvažena, kako možemo danas... Moram da zastanem, gledam tu svoju ženu, kao čekaj, ona je najvažnija žena, najvažnija osoba u ovom životu. Pa onda kad vidim decu, aha, ovo su mi najvažniji ljudi u životu. Ja ne mogu da se prema njima ponašam oštro. Znači, ceo koncept sam napravio unapred. I koliko dana da budem na putu. I posao da mi bude light, u smislu ne da malo radim, nego da mogu da radim odakle hoću. Da se ne ušančim u neku kancelariju, da nemam neku sekretaricu, da nemam naređeno one registre, parking. Ja radim online, ja kreiram digitalni sadržaj, na mene ne utiče uređivačka politika, ja ne moram da gužvam beretku ispred novog urednika na nekoj televiziji da me zadrži u emisiji, ne mora da dovedem u emisiju nekog koja, evo, ovo je naša, ajde da pričam s njima, meni je ta osoba, senzibilitet mi ne odgovara. Maksimalno sam leveridžao u svom životu mogućnosti društvenih mreža, koje više nisu društvene mreže, nego su mreže za video sadržaj. I ja funkcionišem tako što pišem svakoga dana jedan tekst, jutro sam napisao, svakoga dana pišem tekstove, od tih tekstova, znači za nedelju dana imam 7, 8 ili 9 tekstova, gledam dva teksta koji imaju najviše interakcije, najviše se dopalo ljudima, imam isti ovakav identičan telefon kući koji stoji na jednom stavku, gde uradim sledeću stvar, imam softver, gde mi, evo je kamera, moj tekst ide na gore, moj tekst koji sam ja napisao, sa ovog telefona sam sebi gledam u kameru, možda ga učim na pamet da pravim pauze, odrecitujem svoj tekst, usisa ga internet, ide kod Ivča, Ivča to edituje, Hasan Seckati, zakači na YouTube, i je još jednog momka koji seče one kratke klipove, i to kačemo na društvene mreže, ja gledam šta ljudi komentarišu, odgovaram na te komentare, i od svih tih ljudi, neko se javi da mu ja budem trener. I praktično ja dajem višak, ja dajem vrednost ovom društvu. Jer ljudi me ne bi gledali, mislim, ti možda budeš popularan na internetu, da glumiš klovna, da si degutantan, ljudi će da gledaju degutantno, maksimalno, samo da, recimo, gledaju ove realitije, samo da utvrde da su oni bolji od njih za malo. Čut, ima i gori od mene. Znaš, bolje se osjećaju kad neko padne u baru, ti čuti, ja nisam. I postoji taj segment na internetu ljudi koji te jačaju. Moja je ta misija, kako ja to osjećam lično, jer ja inače volim da pričam, usmeravam decu, ženu, svoje prijatelje, dolaze kod mene da se savjetuju, a danas objavljam u video, prva rečenica u video je: od uvek sam želao da budem profesor. I onda mi se ceo koncept to da budeš profesor na fakultetu, mislim, imaš linijski naređene teme, a ja volim da pričam o stvarima koje trenutno istražujem, koje me trenutno zanimaju. Mene jako puno interesuje istorija i jako puno čitam. Ne proporcionalno više od bilo čega, i to mi je ono, fah. Čak sam nešto si razmišljao da upišem istoriju, nego 54 godine imam ja dok završim. Pa dobro, ali evo, istorija je, eto, Bogu hvala, imaš mogućnost da ne budeš student na filozofskom fakultetu ovde da studiraš istoriju, nego možeš i kod kuće da sebi organizuješ sve knjige koje te interesuju i da tako za svoju dušu čitaš što te zanima. Praktično ja sam došao do nivoa gde sam ja posredno plaćen da radim ono što najviše volim. Šta najviše volim? Da učim, da čitam, jer ja sam stalno u strahu da ću ranije da odem s ovog sveta, znaš, uvijek imaš nešto da, što mogu da saznam, i onda kad saznam, kad to zaokružim u priču, ja tražim žrtvu da mu ispričam. I najlakše da sednem pa napišem. I onda kad to napišem, ja to i snimim. I ti imaš pun internet ljudi sa boljim trbušnjacima od mene, sa, ne znam, imaš ljudi koji su bolji treneri od mene, ali niko ne pruža bolju uslugu. Jer nije znanje, znanje znati, već ma znanje, znanje, kako baš, znati, dati, da. Mm-hmm.
ja umem da prenesem to znanje na ljude i umem da znam kako kad imaš 54 godine. Kada trenira klijenca u 30 godina, on smatra ono kao, šta, došao si sa žurke u 6, u 7 idemo na trening. E, hvala ti za to klinac u 30 godina. Da. Hvala. Molim, klink. Jer mi ne znamo kako će on sa tim njegovim vestera. Mislim, ljudi s kojima ja komuniciram, koji su moje, s kojima ja radim, njima bre sve teško, sve ih mrzi, nemaju vremena. Znači, imaš detu, decu, ženu, muža, zimnicu, regres, registraciju za kola, treba šetaš kuće, iscepala se staza, te mi je šrafcir, znaš, mnogo stvari ima. I ja, pristup mladih trenera je 100% odricanje za 100% rezultata. Pa niko od nas se ne takmiči za olimpijadu. Svi mi želimo da izgledamo korektno u majici i da nije loše na plaži. Istrpimo 7 dana, 7 do, 2 dana smo izgoreli, pa sedimo u... Pa pod hladovin... majicu, da. Da, da. I to je cijelo. A treneri danas, različite vrste trenera, bivši sportisti ili ovi builderi, on svakog trenira kao da ga sprema za takmičenje. Ne bre, rekreativac treba da ima rekreativni status, da mu sa 20% promjena u načinu života daš 80% rezultata. Odnosno da ne crkne u 70, nego da živi do 90. Jer ti nemaš sistem izrađen koji će čuvati, učiti ljude kako da ne umru prerano i kako da ne obole. Jer zdravstveni sistem leči bolest. Postoji nekakva prevencija, teoretska, ali prevencija je edukacija. Mislim, ti kad neko kažeš, dođi na preventivni pregled. Da, zašto bih, nije mi ništa. Vrlo je udaljeno, jer kada ljudi ne zovu vatrogasci kad se dimi, nego tek kad gori. Kaže Desmond Tutu, Nobelovac, nekada će dosaditi, nekada će nam dosaditi da vadimo ljude iz reke, da ih spašavamo i otići ćemo uzvodno da vidimo zašto u nju upadaju. Ja se zaista trudim da ljudima ukažem koji su to parametri zdravlja koji mogu da se prate i do kojih je jednostavno doći sa vrlo malo odricanja, ne da ti budeš zgodan na plaži, nego da dobiješ još 10 godina života i da pritom još jedno 20 godina zdravlja. Jer džabe ako ti od 50. godine si poluinvalid. Išao sam na različite preglede, pa išao sam na test opterećenja u Nišku Banju, da kako to funkcioniše, by the way, preseče me, moj drugar kaže, ovo ništa ne valja, molim, ne kaže, ni rekao mi nalja, nije dobro, molim, ovo je odlično, idi bre. Da, da, evo i molim te da već trešaš. Sam na test opterećenja sam, doduše, to je bolnica, pa ne dolaze zdravi ljudi, bio sam od boljih, ali gledam te ljude koji su manje više mojih godina, koji su poluzombi, već im je načito srce, i ovako kreću se sporo, bez energije, bez perspektive, igraju defanzivno. Sve to moglo da bude izbegnuto da su poštovali nekoliko pravila koja stalno pričam. Na, pravila zdravlja. Pa, ljudi kažu, sad se hranim zdravo. Šta je zdrava hrana? Pa ne znam, ono, kao da jedem zdravo pecivo, integralni hleb. Ne, jedeš hranu koju su jeli tvoji preci. Znači, da sam naseckaš i da sam ispražiš salata, riba i orašasti plodovi. To je zdravo. Sve što je neko napravio ispakovao u kutiju, on nije napravio da ti budeš zdrav, nego da on bude bogat. Kad god prehrambena industrija ima dilemu, profit ili zdravlje, ne, smanjit ćemo profit, samo da oni budu zdravi. Briga ih. To što se stavlja unutra, veoma malo se kontroliše, na majke mi. Najlakše pravilo je sve što ima više od 3 sastojka, znači meso, soj i biber, nemoj da kupuješ, nemoj da jedeš. Znači, taj jedan segment je da jedeš celu hranu. Ne hranu koju neko samleo, zgužvao, spakovao, nema čipsi, nema salame, sve to nam narušava zdravlje. Druga stvar je, mi smo zapatili sedeći način života i naš organizam se topi i gubi sposobnosti. Dovoljno je da održavaš sebe u kondiciji da možda hodaš pola sata u kontinuitetu, i to je
recimo svake nedelje da hodaš, svakog dana da hodaš po pola sata, jednom nedeljno da se popneš na četvrti sprat, siđeš, popneš, siđeš, da taj kapacitet da usisaš kiseonik kad se umoriš skroz od petog do šestog sprata, eto, to je sve što se tiče kondicije i trening snage, jer ljudi pocenjuju lom kuka. Lom kuka ubija ljude samo tako, jer posle 60. kad padneš, polomiš kuk, 30% šanse da će da odeš. Nikad se ne oporave. A kako ljudi padaju, lome kuk? Pa tako što ne vidi. Ja imam multifokalne naočare, ja vidim, izvinjavam se, uvažujem mikrofonu, vidim na daljinu, ali na dole, ovi su mi za čitanje, vidim do ovde. Promaši mali stepenik, a nema snagu da se zaustavi. Ja sam, sad kad sam bio s Jovanom na putu, u Meksiku smo bili, bili smo u nekom ovome zamku, na vrhu brda, i jedna gospođa, žao mi je, debela, pošla, blaga nizbrdica, i ne možda se zaustavi. Inercija, je. I gledamo, rekao, jebo to, će, dok ja živo to što. Ode, znaš, ali ne možda se zaustavi. I to, mislim, ne znam, žao mi je što nisam potrčao za njom, znaš, ne znam kako se završilo. Nije neka nizbrdica, ali ne može da se zaustavi. Mišići su organi dugovečnosti. Znači, najbolje što možeš da radiš, ti si sad mala, ali tamo za neku godinicu, da ne dozvoliš da izgubiš mišićnu masu. Znači, da ne bi izgubila mišićnu masu, treba da unosiš dovoljno proteina kroz ishranu i da radiš neke trening snage. Ili sad da sažvaćem celu tu mantru u par rečenica, pošto rekao sam da volim da ojačam ljude, trudim se da ljudi nakon razgovora sa mnom imaju nešto korisno. Znači, što smo stariji, više dolazi na naplatu šta smo ranije radili. Ako želimo da živimo dugo i zdravo, ono što ja kažem, da umre, svima nama je cilj da umremo mladi, ali u 100 godina, a ne da umreš star u 55. Znaš, kao, čuti, kao, on dobro da je doživo od ovde. Postoje neke stvari koje svi treba da radimo. To je kondicija da hodamo pola sata svakog dana, VO2 max, taj anaerobni kapacitet, da se oporaviš posle penjenja stepenice gore, dole, jednom, ne mora na četvrti sprat, može na drugi, ali da možda se oporaviš, snaga stiska, ili ono da se nasloniš na zid i da možeš da, znači snaga nogu i ruku, da možda se zadržiš u autobusu, da ne padneš i da možeš da koristiš noge, da ustaneš sa WC šolje. Uz to treba izbaciti procesiranu hranu, sve što je neko spakovao u kutije da bi zaradio na tvoje bolesti, jer ljudi koji su napravili duvan da izaziva zavisnost, sad su počeli da rade u prehrambenoj industriji. I namerno prave hranu takvu da mi ne možda se najedemo, da imamo strašnu potrebu i da nikad nismo siti, a da se pravi salo, to salo je pod upalom i ta upala se širi po telu. Ništa hranljivo se zapravo u organizam ne ubacuje. Mi postižemo sitost unošenjem dovoljne količine proteina. Naćete na internetu da je treba unositi 0,8 grama proteina na kilogram telesne težine, to je za ljude koji su u gipsanom koritu, koji ništa ne rade. Znači, ležiš sa cevima u rukama i evo, minimum. Svako ko želi da bude zdrav, treba da jede oko 2 grama proteina na kilogram telesne težine, naravno da će naći druge podatke, naravno da će se uvatiti za studiju o bubrezima 60 neke godine koja je opovrgnuta, jer su to radili na već bolesnim ljudima, taj eksperiment. I osim toga, redovni lekarski pregledi. Najjednostavnije, meriti pritisak i tu treba imati nultu toleranciju na 120/80, bolje uzimati lekove, imati dobar pritisak, nego da ta kompresija te odnese ranije nego što ti je suđeno. Meriti šećer u krvi, jer početak svih problema je insulinska rezistencija, odnosno netolerancija na brzo ugljene hidrate koje stalno jedemo i kojima smo bombardovani. Znači, to lako se meri šećer i pritisak, to mora da znaš, jer tu počinje da dimi. I to tinja, tinja, tinja. Onda kaže, gledaj, čovek se sruši.
Sljedeća stvar da se mere lipidi, masti u krvi, najlakše da se meri kroz ApoB, to je protein koji nosi holesterole i to se lepi na krvne sudove iznutra na cevi i sužava krvne sudove, jer ima taj plak ili te naslage, a to kad se odlepi nekad pod pritiskom krvi, možda začepi neki manji krvni sud i to se zove šlog, odnosno srčani udar. Znači, meriti lipide, pritisak, nivo šećera u krvi i na taj način smo sprečili nekoliko konjenika smrti da nas odnesu. Uz trening, lagano hodanje, penjanje, nas pratili taj high intensity interval trening, sa treningom snage, ti bukvalno pazariš još jedno 15 godina zdravog života. I s tim u vezi su treneri, možda i najbitniji treneri koji imaju javni nastup, najbitniji ljudi u našem društvu, jer bukvalno produžavaju život. Hirurzi su bitni, oni spašavaju akutno da ne odeš. A ovako mi, pošto nije rešeno sistemski ko će ovo da te nauči, baš svi da čitaju iste knjige koje sam ja čitao, onako, neće biti to toliko jednostavno i nemaju svi ljudi vremena, kapaciteta, želje, ideje i na taj način ljudi mogu da žive duže i zdravije. I da promenem tu statistiku u Evropi koja kaže da imamo zaista period života u Srbiji je poprilično nizak, mislim, ako pogledamo u odnosu na neke druge države. 8 godina manje živimo u Španjolcu. Pa eto. Ne znam tačno koji je to prosek, ali poprilično je, čini mi se da žene nešto duže žive od muškaraca ovde u Srbiji, ali opet statistika je stvarno poražavajuća. Ali evo, kad si već to pomenuo, moram nešto da te pitam. Da li koristiš jednu namirnicu koja je, nažalost, kažem, u svakom domu vrlo, vrlo prisutna? Da li je ti koristiš i šta misliš zapravo o suncokretovom ulju? Postoje brojne studije da su da seed oils zapravo jedan od glavnih uzroka upalnih procesa u organizmu. To treba izbaciti iz upotrebe. Recimo, nastala su u jednom trenutku za podmazivanje mašina. Ta ceđena ulja od zrnevlja treba izbaciti, treba koristiti maslinovo ulje, treba koristiti ulje avokada, treba koristiti masti za prženje. No. I to će u mnogome produžiti život. A da ne pričamo o tome koliko je sve lepše kada se sprema u masti nego u ulju. Uopšte ne znam u kom trenutku smo generalno počeli toliko masovno da trpamo ulje, pa čak i u salatu. Neko stavlja to suncokretovo, ne stavi ako nema maslinovo, nego stavi ulje. Kod nas jako dugo se koristi to maslinovo ulje i svi u porodici moje osete kad se stavi onaj takozvani zejtin. Zejtin, da. Ti si takođe, skoro sam i čula, to je jedna lepa vest za, pre svega za sve dame koji sam znaš koliko i živaca i energije i novca troše ne bili se oslobodile najvećeg neprijatelja, a to je celulit, barem kada pričamo o ženama. I onda si ti rekao da je to jedna zabluda i da celulit zapravo i ne postoji. Ajde da nam otkriješ zapravo gde grešimo. Evo, ide lepo vreme, već smo svi u frci i panici što se pripreme tela za leto tiče. Šta je fora sa celulitom? Postoji dve teme koje možda pričamo, kako se rešiti celulita i ono gde sam ja postao poznat po onom svom videu da muškarci ne vide celulit. Mislim, bukvalno živo sam jako dugo u svom mehuru neznanja, nisam, do 30 nekih godina nisam znao šta je celulita, družio sam se, da baš nisam se rukovao ni sa jednom ženom i da nisam otišao ni na jedan bazen. Znači, muškarci, taj psihički taj problem koje žene imaju, jako retko će bilo koji muškarac, ako mu se ti dopadneš kako izgledaš, i on kaže, ej, vidi, imaš celulit, ako to ne rešiš, ja više ne mogu. Znači,
To se nije desilo. Muškarac koji ima jak stav prema celulitu negativan je, da kažem, jedan zapadno-modern muškarac, odnosno ima izmešane muško-ženske hormone, odnosno... Upitnog opredeljenja, da. Upitnog, bravo. Ja sam teo da kažem malo vulgarnije, da ne zna čemu mu služe svi otvori baš do kraja. I generalno, muškarcu se, kad mu se dopadne, što sve mu se dopadne, kakav ti je taj mali prst, pa znaš, meni to muškarac ne vidi. Taj celulit je weaponizovan, odnosno koristi se za obračun, da žena protiv žene ili ta modna industrija, pa se daju preparati. Mislim, po meni celulit nije tema. Apsolutno nije tema. Jer mi imamo sad jednu drugu krajnost, mi imamo tog nultog pacijenta neka sa sisama i noktima i sa onom frizurom i sa usnama i sve se kloniraju da liče na to isto. Ta tema nas i čeka u nastavku jer si imao jednu fantastičnu stvar koju si napisao, zapravo upitao sve žene u Srbiji, a verovatno i muškarce koji, ok, možda ne obraćaju pažnju na celulit, ali na to nema šanse da ne obrate pažnju. Na celulit? Pitao si da li su sve žene u Srbiji, da li je ostala neka žena u Srbiji koja sebi nije upropastila obrve? Skloni kosu da vidim. Ja imam strah stvarno od, čak nikad ih nisam ni farbala trajno, jer uopšte ne mogu da se tako igram sa tim stvarima, međutim to je na nas postalo trend i fantastično si pitanje postavio, jer žene abnormalno velike sume novca daju da bi na kraju, da se stvarno upitaš jer moguće da si za to dala pare, mislim. To što je sve dostupno ne znači da treba sve da koristim. Znači, Čekaj, izvini, ali dostupno ili je trend? Jer taj trend prvo, je u stvari, ja prvo, mislim, najveći problem. Ne, prvo dostupno. Ranije su, ajde ovako, sada prosečna mlada žena, devojka, misli da ona mora da izgleda nekako, a ne tako kako izgleda. Jer sad su dostupni tretmani, ajde da krenemo, prvo meni su odvrtni oni nokti. Dobro, sad sam pogledao da li imaš, da li nemaš. Čekaj, da vidim šta imam na ruci. Da ne kenjam dalje sa proštenjem. Generalno, imaš na internetu, kad pitaju žene šta vole, muškarci vole, da ima nokte, da ima ono već, nijedan nije rekao da to voli. Nijedan, nula bodova. Postoje zanimanja, manje više estradnog tipa, gde žena treba da izgleda prenaglašeno. Da se prenaglašeno obuče, da ima prenaglašene atribute, nokte, ne znam. Kosmonaut da bude opremljena, ne znam, da krenemo nokti, pa onda one fasete na zubima, pa... Da, da žene zdrave zube, gule i... Hialuron. Da, pa... nastavke na kosu, pa silikone jedne vrste, pa druge, pa jedno na... To sve postoji. I to što postoji ne znači da moraš da koristiš sve. Jedna od najlepših žena na svetu, Monika Bellucci, ima karmin, maskaru, zakopčane, mi znamo da ima grudi, noge i nikad nije, mislim, eventualno neki dekolte, jer postoje neke stvari koje se jednostavno ne rade. Nemaš ovolke štikle, nemaš minjak do tange, nemaš go stomak, nemaš pirnaš, ne možeš sve da staviš, možeš, ali ne biva ti. Kad uđeš u neku kuhinju, pa imaš ono sa začinima, ne staviš sve začine u to jelo. Staviš mu malo so i staviš mu još nešto. I mnogo su ponesene tim propagandama mlade cure da moraju nekako da izgledaju i nekako da se ponašaju. Pričat ću i to za ponašanje, ali to da nekako izgledaju. Ti imaš kod nas u sred bela dana žene odevene kao za parijski Crazy Horse. Znači, ono, kao da ima stage nastup. Mislim, to se ne radi. Lepa si bez toga. I uguravaju žene u taj funnel
da je ugrađuju, menjaju delove kao da je onaj custom auto i onda one u 30 godina stare. Znaš, nije izašla od 14. godine bez pudera. Hello! Koristi karmin od 12. godine. Hello! Nikad ti neće biti crveni osne nego sada. Znaš, i ugurava mi se da bi mi se prodavalo, jer to tržište je uvećano samo tako. I onda šta radimo kad se promeni trend, čupamo te ove implantante i ne znam, stavljamo manje. Najlepše, kad kucaš na internetu, najlepša glumica na svetu. Nijedna nema silikone vidljive, nijedna nema veštačka usta, nijedna nema ogromne nokte. Nijedna nema one... Nijedna nije debutantna, zapravo, svojom pojavom, da. Nijedna nije predefinisana, ono, nije natovarena sa tim atributima, sve što može da kupiš u toj industriji estetske hirurgije i kozmetike. To je previše. I lično meni se to baš ono... A čekaj, a kako komentarišeš recimo fenomen, najde pored toga što sve mlađe devojke od 18, 19, 20 godina rade te neke botokse, skidaju svoje prelepe, zdrave zube, ovaj, i to je, jeste stvarno strašno. A ono što je još strašnije, čini mi se, jeste upravo moment gde je neko ženu koja je zaista prelepa, ubedio da nije dovoljno lepa. I onda dolazimo do toga da nikad žene, nije dovoljno. Da uvek fali nešto. I onda dolazimo do toga da su nekada lepe žene bile negovane žene. Dakle, ne mora ovoliki nokat, ovolika kosa, dovoljno je da si negovana. A sada smo došli do toga da devojke koje su od Boga dobile lepotu, skrnave istu tu lepotu zarad tog nekog trenda i zarad potrebe tržišta. E taj fenomen zapravo meni nije jasan koji, kako je moguće lepu i zgodnu ženu ubediti da mora još malo ovo, još malo ono. Ulazimo sad u jednu temu. Neka fina žena mi se javila danas iz Niša, profesorka, umetnica. Ona ima, ona je aktivista za prava žena, pa će biti tribina o pravima žena u Nišu. Ja sam vrlo oprezno saslušao, ne bih želeo da ima bilo kakvu političku konotaciju, jer nekad se ima neka dobra akcija, a za ugrnu se kaže, da li žena treba da bude misteriozna, uvek nova, drugačija, da bi bila interesantna i nezamenjiva i da li žena možda pita muškarca da je o ženi. Jer sad dolazimo do toga, imamo žene koje kreću relativno rano u ima pravo, znači ne kažem da nema pravo, super je, možda radiš šta hoćeš sa svojim telom, možda se tetoviraš, možda izlaziš sa muškarcima, šta hoćeš možda radiš, nemam ništa protiv, ali kada se približavaš određenim godinima menjaju ti se prioriteti, ali ti se smanjuju mogućnosti. Ono što nedovoljno dobro se razume, muškarac koji je vozio više motora, on je ekspert. Motor koji ima mnogo vlasnika, niko ne kupuje. A to je sedmi vlasnik. Ne kažem, možeš naravno, ko voli. Mi imamo sad jednu specifičnu situaciju, eto i to ću da kažem, pa se vraćam na ovo. Ako obeležimo, ako rangiramo muškarce, desetka, devetka, osmica, jedinica, znači oni zajebani tip, izgodan, lep, ima poziciju u društvu, pa i na sve slabije, i žene 10, 9, 8, 7, 6. Imamo problem. Što? Svaka žena, pre nego što odgovori na pitanje, jesi 3, 4, jesi 7, 8, kaže, žena koja je 4, pogleda svoju sliku na Instagramu, kaže, ja sam osmica. Sad ću stavim nokte, ugradim sise. Mislim, ne ulazim u analizu ženske lepote, ali znaš, koliko će muškaraca da pogleda, znači desetku će svako da pogleda, ovo, mislim, jednostavno, ta biologija u nama, rekao sam da najviše reagujemo na opasnost, na tri stvari, da li da bežimo od opasnosti, da li da se bijemo, da li možda se jede, ili možda služi za produženje vrste. Znači, biologija to funkcioniše u nama, ne može to niko da spreči. Znači, kad se okrene muškarac, ono, imamo ono na trke Formula 1, jedna pokazala sisa, on se okrenu i nabi se ogradu. Mislim, on je
treniran da vozi Formula 1, ali ovo je biologija. Imamo veoma specifičan fenomen. Da, četvorke misle da su jake sedmice, sedmice misle da su desetke, i s druge strane imamo 10-8 muškarce. 20% muškaraca u tom dobu, kada je berza, znaš, kada svi izlazimo u grad, jer ja noćni život doživljavam kao berzu. Tu se upoznaju, njuškaju sa alkoholom i plesom i svetlima, vraćamo se na primerne nagone, polako se gube one civilizacijske norme, nekad kad se setiš kako je bilo sinoć, ne samo u tom smislu, neke stvari se pomalo i stidim, ne bi tako radio, ali mi smo evoluirali uz ono, pećinu, vatru, te obrede, plašimo se groma i sad sve se to naređe u noćnom životu, imaš alkohol i polako ti skida sve što su te učili roditelji, imaš muziku, imaš atmosferu, imaš ljude koji se ponašaju i uliješ se u atmosferu. Znači, noćni život je berza, generalno da uđu u brak, ali kod nas se preterano dugo vrte one loptice na lotovu, niko ne izvadi ni jednu, nego samo si ripkuju, što kažemo mi nišlije. I berzi noćnog života 20% muškaraca spava sa 50% žena ili 60% žena. I za njih je kao kad pitaš Shaquille O'Neal kako da zakucam, pa skoči i zakucaj. Pazite, ti si 80 cm više od mene, ja ne mogu da zakucam. Jer one sve gledaju u istu tačku, u taj separade, glavni baja, a ovi ostali se tu muvaju, pa ko se neka saplete, padni sad ispod neke crte, ti imaš masu usamljenih muškaraca. Bez ikakve iskustva. Bez ikakve nade da će nešto da se desi, i oni odgleda pornofilm i pre i posle odlaska u grad, da mu ne misli. A ove što su spavale, su se vozile u najboljim automobilima, sedeli u najboljim separejima, žene koje su ponosne. Mislim, kako objašnjamo fenomen da svaka žena noći spava sa glumcem? A s kim bi me prevarila kad pitaš bilo koju ženu? Pa recimo u ono vreme Richard Gere ili Robert Redford ili ne znam, Miloš Biković. Ima status, lep je, i to otvoreno kažu žene. Imaš te ankete po televizijama. I sad kad se pomeramo, kad nemaš više 20, 25, 30, vrtela si se taj devojke se vrte oko 5-6 separeja u 3 lokala, i sad, ajde sudajno. Čekaj, polako sad. Sad menjamo dres. Nismo više ta ekipa. Njihova percepcija veze je drugačija. Turbulentna je, mora se bori za svoju poziciju, mora da napravi scenu, ako ona ne dođe, doći se sledeći, onda ona odabere nekog nižu hijerarhiju, neku peticu, koji dečko ono, super, i ne zna šta dalje, a njoj on, ubre, vidi ga ovaj moj, pa dobro, a bar je dobar, šta ko ima, koju drugu opciju ima, mora bude dobar. I onda, kad prođe ta, da kažem, ta berza noćnog života, imamo bre problem, stupanje u brak, ljudi to ne razumeju, jer nije, kad stupiš u brak, postaješ najmanje bitan. Mislim, i ja. Ja sam kao semafor u geta u mojoj porodici. Muškarac, pravi muškarac, je opasan i dobar. Jer ne možeš da budeš dobar ako nisi opasan. Ako nisi opasan, ti mora budeš dobar. Mi ne znamo kakav si. Daš mu moć i vidiš kakav je. Znači, mora bude moćan, onda da se svede na dobrotu za svoju suprugu i za svoju decu. I da funkcioniše sa njima. Ja boje kažem, koja je glava porodice? Pa je ona. Šta sam ja sa spolnim ovog? Pa ne, nema. Ona raspolaže, ona definiše, mislim, ja naravno dajem predloge, objašnjavam, donosim, štitim. Muškarac je tu da štiti, to protect and serve. Znači, u mojoj porodici, kao u zajednici pčela. Matica je jedna, zove se Jovan Ivanović. Pa, tri sina, pa tri kućeta, pa ja.
a tri kučeta pa ja. Ja ono, ustajem, rekao sam, još sam ono vremenu iz Tajlanda i sad nešto ono, imam neki ritam, taman sam skuvao posle ne znam koliko sati, prvu kafu zaboravio sam i nisam nahranio kučiće. Vruću kafu koju mi se pije ostavljam. Moraš da nahraniš pse, ne, da vam da, to završiš da nešto drugo. Da, da, da. Jednu, ono striknu, 9 puta 5, jednu, 2 puta. I meni je jasna moja pozicija. Jer muškarac nije došao na ovaj svet da bude zadovoljan, da bude srećan. Da li Džingis Khan bio sve vreme srećan? Ne bre, stalno je nešto morao da radi. Ali činjenica je da su se izopačili odnosi, pre svega muško-ženski odnosi kod mladih ljudi, da je totalno seks kao najlepši čin ljubavi je zapravo sveden na to da izgleda kao iz filmova za odrasle, gde se muškarcima i ženama, odnosno dečacima i devojčicama plasira kao normalan vid ljubavi i da zapravo žene idu tim putem. Ne prenose se, kad imaš taj casual seks, ne prenose se bodovi iz prethodnog kola kao u sportu. Ne gradi se veza. Ti svaki put možda uzmeš novi identitet. A kad si s nekim dugo u vezi, pa jedno. Da li smatraš da evo recimo mladi ljudi od 19-20 godina treba da budu u ozbiljnoj vezi, treba da 5 ili 6 godina provedu sa jednom osobom? Ja to, kako vidiš? Ja to ne znam. Lepo je ovako i onako, ja to ne znam. Ja samo mogu da otvorim te, da kažem da, ženama je poturen taj model da mora se oblače kako se mnogi oblače, da se ponašaju kako se mnogi ponašaju, da se snimaju. To da ne komentarišemo platformu u kojoj su, da je masa žena potrčalo da lepo zarađuje. Pa prijatelj mog kuma, koji je eto, u ne tako mladim godinama, samo bogati samo se time bavi, kaže da 20% tih čuva koji budu sa njim ga teraju da ih snima. Ne znam, ja to ne razumem. Možda radi naravno svako ko hoće, ali svojim ponašanjem i svojim garderobom ti komuniciraš nešto sa spoljnim svetom. Ne možeš da očekuješ respekt jedne profesorke ako si klaberka. Šta to znači klaberka? Šta to tačno znači? Možda budeš klaberka, ja nemam ništa protiv. Ok, klaberka, cool. Ne kažem ni da je dobro, ni da je loše. Ali to je tvoj identitet i tako si definišeš sebe. Međutim, ljudi se ponašaju, žene se ponašaju na jedan način, a očekuju, sad ide me, stop. Kad imaš belo i stetoskop, kažem, dobar dan, gospodine doktore. A kad si obučen kao rukometni golman, ja kažem, zdravo golmane. I to je tako. Znaš, dok se mi ne iskomuniciramo, ne bre, snijamo film, ja sad samo glumim na taj način. Tužno je to, stvarno je tužno, pogotovo kada pričamo o ženskom rodu i o tome šta se zapravo dešava i kako se devojčice danas sve mlađe i ponašaju i oblače i šta smatraju zapravo normalnim. I evo moje pitanje tebi, šta je sve u proteklih 20-ak godina postalo normalno? Kažem, postalo normalno jer je pre 20 ili 30 godina tako nešto bilo nezamislivo. Po svašta nešto, mislim. Izgubila se pristojnost, izgubila se sramota, niko nije sramota ničega. Ono što su bili lopovi nekada, sad je snašao se. Ono što su bili smerni ljudi, čestit svet, jednom, pusti ga budala. Znaš, dno je na vrhu. Imaš pesmu o tome. Mi sad imamo situaciju da je umjesto kulture nam se gura kič, šund, jer ako, na primjer, rock'n'roll je pokretao ljude na akciju, kritika društva, a ovo kada su kraj putića čobanica, pa onda smo prešli, taj narativ muzike je prešao na tugu u kafani, oj kafano tugo, mislim, ta muzika koja se sluša je stasala ono, ovca, jagnje, putić čobanica, rumena usta, pa se onda prelio
muzika se prelila u kafanu, ove kafanu tugo, zašto si im ostavila ili nešto za ženu. Znači, pošto je onako utapaju tu u alkoholu, onda Coca-Cola, Marlboro, Suzuki i totalno udari brigu na veselje. Znači, iz nekog tog u rock'n'rollu je to malo drugačije bilo. Rock'n'roll je pomerao svet, vršio kritiku društva, kritiku vlasti, a ovde si ti sigurica.com. Neće neki, ne znam, ovi sad, da ne imenujem, da se ne uvate neko, neće kroz muziku da motiviše ljude da rade na sebi, da se kao čekaj, kakav je ovo Matrix, što je ovo ovako, što su oni gore, a mi dole, što nas ubeđuju da ne može da se ide gore, a oni su gore. Ne. Neka moć koja je tu vrlo prisutna. Da, udri brigu na veselje. Samo da je super i dosta ima substanci koje pojačavaju ovaj utisak da je sve super. I dosta lako se dolazi do substanci. I koje ljude dovode u zabludu i negde taj realan svet im je potpuno iskrivljen zapravo i to je najveći problem. Evo, i zapisala sam da hoću s tobom da pričam upravo o tim porocima, o sve većoj prisutnosti poroka kod mladih ljudi, ali pre toga, evo, malo smo iskritikovali dame. Sad ću da te zaustavim, pošto je ova emisija malo ležernijeg formata, mislim da sam juče prekjuče pisao kako uništiti jedno društvo. Nametnuti kič umesto umetnosti. Proglasiti krađu za snalažljivost. Proglasiti poštene za glupe i naivne. Načiniti od političara bogate superstarove. Provodom i razvrstom napasti porodicu. Naterati muškarci i žene da se takmiče. Učiniti rad bezvrednim. Posmevati se pameti, znanju i moralu. Otrovati hranu kalorijama i dodacima, zabavu staviti na vrh piramide, nametnuti za idole propalice i kurve, učiniti pornografiju lako dostupnom, udaljiti ljude od Boga, nametnuti model trenutnog zadovoljstva i brzog bogaćenja umjesto vrednog rada i postepenog napretka, plašiti ih spoljnim i unutrašnjim neprijateljem. Eto ono, u kratkim crtama, nije ono kako je govorio Zaratustra, nego kako je govorio Strom, eto to je. Ali to upravo si rekao suštinu poraženog društva, eto to je, poraženo smo društvo i ja se nadam da će doći to veliko buđenje gde će ljudima više da presedne i jeftinih žena. Nema ništa toga. Kako je, mislim? Evolucija ljudske vrste dosegla maksimum i sad je u padu. Evo, iskritikovali smo žene, mada ja sam uvek na strani žena i... iskritikovali smo ih u pozitivnom smislu. Nisu ni muškarci nešto bolje. Tu sam htela zapravo... Muškarci izlaze omekšani, pusti sine mamaće. Znaš, i sad oni koji se zalome da ono... Ali to je fenomen u Srbiji poseban. Evo, objasni fenomen u Srbiji šta znači majkin sin. Jer ja poznajem ljude iz dosta različitih kontinenata i stvarno je posebna veza majke i sina, čini mi se, ovde na našim prostorima. Kako upropastiti Novaka Đokovića u par poteza? Nemoj da treniraš, nemoj da se hraniš kako treba, nemoj da ideš u krevet kad treba, idi noću, pij alkohol. Kako da upropastiš dete? Da mu ne daš da trenira, da mu ne daš da rešava probleme, da mu ne daš ništa da radi, pusti sine mamaće, pusti sine tateće, i onda on od svoje supruge očekuje da mu bude majka 2.0. On ničim ne doprinosi. Koje bi taj muškarac igra video igricu, puši travu u braku? Ma mi nemo kintu. Mrš bre napolje, ne vraća se kući, hoću da zaradi. A čekaj, misliš da takve stvari nisu normalne, neredovno, ali ajde da kažeš da... I u 40-im, 50-im je normalno da u jednom u 10-15 dana se muškarac okupi sa svojim društvom, pa šta je, i puši tu istu travu, igra taj isti son i mislim... Ukoliko tvoja porodica je namirena za prvih nekoliko spratova maslodljive piramide, znači da ima, da ih ne jure lavovi, da ima deda spave, da ima šta da jedu, da su zadovoljni, da su optimizovani, imaš pravo. Do tada nemaš pravo. Nisi došao na ovaj svet, ako si muškarac, da se zajebavaš i da pušiš travu. Ti si na misiji da budeš
taj koji nosi svoju porodicu. Ako bi zemlja bila ravna ploča koji stoji na leđima kornjača, ti si četiri kornjače za tvoju porodicu. Tačka. Znaš, emancipacija žena je, osim one tradicionalne majka stup porodice, naterala ženu da radi, kao ću ja da budem emancipan, imaš pravo da radiš. Ako želiš i ako možeš i ako se to možda se organizuje kod čuvanja dece. Inače, imaš duplo više posla nego što bi imala. Znači, taj neki feminizam što kažu da su izmislili da bi imali dva puta više poreskih obveznika i žena neće da bude sluga mužu i deci, ali će da bude sluga na poslu, to je emancipacija. Ukratko, feminizam, jedna od onako malo diskutabilnih definicija feminizma. Moje stanovište je da muškarac mora jedan kroz jedan da doprinese, ono, da porodica bude bezbedna, žena radi ako hoće, koliko hoće i pod njenim uslovima. Ukoliko žena zarađuje više od muškarca, muškarac ne sme da bude ljubomoran, ne sme da je zabranje, da ide, vidi, to ne može tako, treba da je podrži i da se trudi da nađe načina da je on zarađuje približno toliko ili više. Muškarac ne pomaže ženi oko čuvanja dece, oko kućnih poslova, kućni poslovi se dele u formuli koju usvoji dotična porodica. Muškarac je zadužen za napolje, on je glavno komandujući, on je navigator u kom smeru ide porodica, jer bolje vidi, tako nam je, mi smo... Čekaj, znači ne pomažeš oko kućnih poslova? Ja bre, radim kućne poslove, ne, šta pomažem? Mislim, šta je to meni teško da operem sudove, iznesem đubre, preslačujem sam decu. Ja ne pomažem ženi, to si bre, naše dete, naša kuća. Bravo. Neka ja im da pomognem ženi. Pa si drugi ražbe, pa to što je tvoja majka tako radila. Znaš, naučila te, nikad nije kupio čarape svoje. Da, imaš danas muškarce koji se hvale time kako nikad nisu prespukli rođenu decu. I to je strašno. Da se hvale da nikad nisu pročitali knjigu. Da ne pričamo o tome. Da nisu bili u inostranstvu. A znaš ono čuveno čega se pametan stidi, budala se ponosi i to je, nažalost. Znači, da rezimiramo. Muškarac je zaštitnik porodice i čovjek koji omogućava, žena je stup porodice. Žena je glavno komandujući unutra, muškarac je taj van, što on, mislim, u prirodi žena čuva nejač, on je spolja. Ako žena želi da radi, i ako ima uslova, da. Niko to ne sme da spreči. Ne smeš da je teraš. Umesto nju da teraš, nađi drugi posao. Eto, to je moj stav i ja volim da kažem da muškarci i žene nisu ravnopravni, žene su ravnopravnije. Žene imaju veće prava. Žena je, bre, ona je centar univerzuma, ona rodi dete. Dobro si to rekao i jeste feminizam, pogotovo u Srbiji, jedna interesantna pojava koju stvarno treba izanalizirati iz više uglova i vidjeti. Vepenizovano je. Da. A oni to koriste kao oružje. Pa čekaj, evo, jesi video sad kad smo već to pomenuli? Video si verovatno na TikToku reklamu za stolariju Stanišić. Ako nisi video, neću ti ni pričati. Ono što ona priča, on zatvori prozor. Da, i nakon toga taj jeste. I taj klip je stvarno od strane upravo nekih žena koje se deklarišu kao feminiskinje, je poprilično iskritikovan i predstavljeno je da je time uvređen ceo ženski rod. I sad, meni kao ženi je to smešno, ali sad ću moje... da možda usmerim i tvoju pažnju, možda ćeš to da usvojiš za do kraja života. Postoji nekoliko vrsta moći. Jednu moć imaju kreatori, ti kreiraš emisiju. A druga je moć, znači ti dovodiš vodu da se zaleva nešto. A ima oni koji se vidio crevo. Ta woke, ta cancel, taj takozvani feminizam sa savijenjem creva je sviranje džoki. Ja ne pristajem uopšte da im dajem nadležnost nad bilo čim i one mogu da pričaju. Što će ranije kad sam radio u nekim novinama, pa sad ta politička korektnost, ja nisam znao
da se ne kaže retardirano dete, nego se to zove, to recimo počelo pre par godina, dete sa posebnim potrebama. Mm-hmm. I sad sam ja nešto, ili da se izviniš ili da te otpustim. Dobro, mislim, ja prvo, moja deca su naučena da štite slabije, imati u udeljenju kod sina jedan dečko koji ima te specifične potrebe, light, moći se druži s njim najnormalnije. Mi smo bre tu da štitimo, ali sad pojavili se kao ti si, otežavaš i onako tešku poziciju. Šta da im kažeš? Šta da im kažeš? Da, jeste, to tačno i ja kao radijski čovjek pamtim razne neke situacije i upravo se takve stvari čini se najviše i na radiju dešavaju gde ti možeš vrlo lako da proklizneš, ne ti lično, nego ljudi koji tamo rade i da... Imam potpunu slobodu, nemam poslodavca, no. Ja sam na tržištu, znači mene ljudi slušaju, ja sam u biznisu privlačenja pažnje, zadržavanje pažnje i usmjeravanje na ono od čega živim. Ja svakog dana pišem, snimam, ljudi procene s kim mogu da sarađuju, jer ljudi kad kupuju trening iskreno od mene, oni ne znaju ništa u tom uglavnom. Oni plate očekivanu vrednost koju dobiju od mene. No. Znaš, ako je neko mutav i ti ne znaš šta on u stvari nudi, ti mora da mu veruješ. A ja dajem i planove iskrene i treninga i besplatne konsultacije, javiš mi se. Evo ti sad se javio tip, izvini ako davim, javio se tip, znači, bukvalno, gde mi se mota, samo sekundu, javio se tip koji je pratio moje savete, vozi kamion inače, i svršao 35 kila. Svakom učasno. Vega. Da. Pazi, pokaži ovo i pokaži. Evo, uvažena kamera, uvaženi snimatelju, znači, tip vozi kamion. Znači imaš milion izgovora za njega. Ej, ne mogu. 35 kilo, 37. Kako? Prateći moj besplatan sadržaj na internetu. Znači, ja sam, imaš autoritet zvanja, to su oni kog su postavili da budu urednik, imaš autoritet znanja, slušaju te, jer hoće čuju od tebe. Ljudi su stvorili naviku da kad upale internet, da im šta će kaže. Slažem se, ne slažem se, ali da im šta će da kaže. Od svih tih ljudi i od sve te vrednosti koje sam ja učim ih kako kad treba se ide u krevet, zašto je to dobro, pregled i iskrena, delić te vrednosti se vrati meni, da bi bilo fair. I ima ljudi koji mrzi ih da osluškuju, mrzi ih da imaju tu neizvestnost da sami traže svoj put, jave se i mnogo lakše i brže uđe u formu. Zašto? Zato što kad veruješ u proces, imaš mnogo bolje rezultate. I to je čuveni eksperiment sa sobaricama London, New York i recimo Los Angeles, gde su merili koliko koraka, koliko puta čučne da namesti krevet i pratili su, one su, svako njih imala neki više kilograma. I onda su radili anketu sa tim ovim sobaricama i pitali ih koliko ste aktivni fizički vežbate. Ništa. Ne stižem. Onda su ih doveli u sobu i objasnili da pređeš dnevno toliko koraka, toliko stepenica, toliko puta čučneš i to ti je ekvivalent od, ne znam, toliko sati treninga nedeljno. Stvarno? U narednih mesec dana su prosečno smršale po 3 kg ne promenivši ništa u svom životu. Samo su verovali. Samo su verovali. Imaš teglu sa buvama i buva može skoči i 70-80 svojih visina. Zašrafiš teglu, buvu udaraju. Posle par sati šrafiš, nijedna više ne. One se razmnožavaju, ali ne probaju da skoče. Postoji ta limitirajuća uverenja, ne može, nije, nemam, neće. I lakše kad se rađuješ sa nekim kome veraš. I ja eto, to je moj biznis model, da. I potpuno transparentno kažem, ja živim od postavljanja sadržaja, od toga što mi ljudi veruju, što imaju rezultate. Jer rezultati, najvažnije je zapravo. Šta je 90% ljudi u biznisu kod nas, kad se skoncentrišeš, šta je biznis? Da radiš to što kažeš da radiš. Tako kao što kažeš, tad kad kažeš da će završiš,
po toj ceni koji si rekao da će da bude, da za to vreme komuniciraš sa tim, znaš, da se javljaš na telefon, da taj čovjek zna kad si, da si došao, pošao, u kojoj si fazi. I šesta stvar, da pozoveš ponovno da pitaš jel drži ovo što sam ja napravio, treba nešto se radi. Znači, to što radiš, kako si rekao, kod nas ne. Kogod majstora nađeš, došao sam, nisam došao, sad će, kad se osušimo se ispravi, ej, nije do mene. Znaš kako kažu, ne daj Bože da ti treba majstor, bukvalno, pogotovo sad kad ide ovaj lepo vreme i kad svi živi renoviraju, to je jedno, to je jedna posebna kategorija. I ljudi ne razumeju, pogotovo ti majstori, kada ti se neko žali, odmah vrati pare. No. Saslušaj, vrati pare, zašto? Pa kad biraš pare ili reputacija, ti živiš od reputacije. Kod sebe šest ljudi, završena priča. Znači, lepo. Pa ne, nisam tako mislio. Ja, kad neko tako počne, pa to ja provalim na početku sranje s nekim, samo bi gunđio. E, ovo, ja sam moj trener mi rekao, čekaj be, pa nisi došao u Pradu, pa kažeš, ne, ova tašna ovako, da, ako može ovde da sečete, majstore, to je proizvod. Ja samo kažem, ej, ajde da mi lepo, pa ne, kako, nisam tako mislio. Neću bre, hoću s nekim s kojim je alal da radim i sa kojim je milo da radim i sa kojim ide tečno. S kojim je lepa saradnja, pa, da. Čovek koji od odmah ne vere kako ću ja da mu instaliram zdrave navike, kako da ga dovedem rezultata kad on koči, drži ručnu košnicu. Imam još samo dve stvari o kojima sam želela da evo danas malo prodiskutujemo. Jedna je, rekla sam malo pre, pomenuli smo žene, pomenuli smo sve stvari koje eventualno... Nismo pričali o motorima ništa. Da, o motorima ćemo sledeći put stvarno, pazi, nije lepo jer toliko puta si do sada evo kod mene došao i nikad nisam imala vremena da ti dam da pričam o motorima, ali ovaj... Da, veze, ako me se seti, seti. Da, meni ako me se seti, seti me se. E, ovaj, pričali smo o ženama, ali ima jedna posebna kategorija kada pričamo o muškarcima, o kojoj sam želela samo kratko malo da čujem tvoj komentar, jer već u startu znam da će biti izuzetno edukativan i zabavan, a to je kategorija zaljubljenog muškarca. Ti si imao na svom profilu, negde si i pokrenuo tu temu, međutim da, zaljubljeni muškarac je jedna posebna kategorija gde od one najblaže, a to je ne javljam se društvu, do one najekstremnije gde zapravo žena upravlja njegovim životom, vremenom, novcem i svim onim što ima. Kako ti zapravo komentarišeš taj fenomen i kako se boriti? Treba li se zapravo boriti s tim? Šta je zaljubljenost? Zaljubljenost je fokusiranost muškarca na tu žensku osobu i gasi se fokus, odnosno sve ostalo postaje manje važno. Biološki gledano, priroda nas sprema da produžimo vrstu. I to je potpuno biološki gledano jasno, opravdano. Jer sad zamisli neka vrsta životinska, da su ono, hoće biti, neće biti da prežive, bila teška zima i sad se sretne muflon i muflonica. I sad on počne da je gleda kopa tram i ono, e, ajde idemo da šutiramo na go. E, važi, izvini, počne bez mene, sad ću ja da dođem. Ne biva. Znači, kad se muškarac zaljubi, zbogom inteligencija, zbogom socijalni život, samo jedna, i to je što je muškarac, da kažem biološki, veći muškarac, veća je zainteresovanost. Ne možda budeš poluzaljubljen. I kod nas je to sramota da budeš zaljubljen. Šta je sramota? Pa ja sad, moj Jovan i Ema su međusobno zaljubljeni. To je milina da gledaš. Kao one sjeličice na jelki, znaš, samo sjeju. Znaš, kad ih vidim, meni je Jovan sin, Ema je nova devojka u našem životu. Sad ne mu osjećam, znaš, oni nisu, ne žive zajedno, ništa ne dešava, ali sad su u onoj apsolutnoj zaljubljenosti. U najlepši fazi. Ne, ono, gledam, moj Jovan je najpametniji, moj Ema je najzlatniji, gledam. I to je to. Znači, to je ideja prirode. Znači, mora da imaš fokus za zadatak koji ti je dodeljen. Mislim, da. Mislim, stvarno, ovo ima devojka, ona kaže, dođeš kod mene,
pravit ćemo, ne znam, sandviče. A ne, moram idem da igram s oni se, ovim mojima. Ali dobro, opet tu treba stvarno balansirati ovaj... Koje be balansiranje, zaljubi si teraj do kraja. To je život. Ima takvih ovaj, znam i ja dosta muškaraca. Znači, inteligencija s Bogom, krv se seli, nema dovoljno krvi, misli se gase, tunnel vision, to se, ovaj... Ovako sam. Da, znaš, kao u Top Gun smo gledali kada onaj zaključa metu, ono može se pomera. Ti je gledaš gore, sandviče tamo. Pa dobro, jeste, ali eto, moja cela koncepcija ideje je bila zapravo... I to sam ti rešio, ajde, idemo dalje. To si mi rešio, dobro, ali ovaj, opet... Ne treba baš ni da se zapostavlja ni porodica, ni društvo, koliko god da si zaljubljen opet. Koje bi, a misliš? Pa mislim na ljude koji toliko ovaj, se sažive sa tom ženskom osobom da, ovaj, da im ništa uvek drugo nije važno. Možeš izviniš posle. Sorry, i gotovo. Englezi pobili pola Afrike, samo kažu izvinite. I'm sorry, Polindi, da. E, još jedna isto stvar, neverovatna, koja potpuno nema veze sa ovom temom, ali ovaj, vrlo često ti o tome govoriš i to ne govoriš kroz šalu, nego si zapravo ovaj, mrtav ozbiljan i ovaj, jeste fenomen, a to je upotreba toalet papira. Sećaš se da sam ti rekla da hoću to da ispričaš i ovde kod nas iz dva razloga. Prvi razlog je toalet papir košta abnormalno mnogo, a druga stvar je posledice korišćenja toalet papira. Ja često putujem i toliko sam se aklimatizuo na ta putovanja i ne obratim pažnju da recimo čim uđeš u Aziju ili Afriku, uz WC šolju ti je tuš koji ima dugme i zapereš se. Ja sam se selio više puta. Ja obično kad, ono, kod mene to lako, ustanem i odmah sedem na WC šolju, završim sve, odmah se istuširam i uopšte nemam to razmišljanje jako dugo, već 7, 8, 10, 15 godina. Toalet papir koristim da izduvam nos kad imam kivicu. Ali mi ovo, nekad sam na nekom aerodromu časovnoj zoni, ono uzmiš i s oproštenjem mnogo lakše. Jer stvar je bitna i uopšte nije sramota da pričam, ti ne možeš lepo da obriješ nakon onoga. I to mi se sve onako stoji mi pasivno i sad kad smo bili u Bangkoku, Ortak i ja, i uzmemo neku gajbu, sad, pošto i on i ja hrčemo, ne možemo da idemo na jednu sobu, moramo na dve, ili uzmemo veliki stan, a hrčemo. Kad smo bili u Portugalu, nas nekoliko, petosoban stan, i Zorana kaže, Ivča Burgija, ja se budim u pola sedam, neka subota, kažem, da li je moguće zapadna civilizacija da neko buši Hiltim? A on dolazi Zorana, moja ovanja drugarica bila sa nama, kaže, evo, to je čovjek kao Burgija, on kao Hilti. Zaspo na leđima. I obojca hrčimo i kad, ne, probali smo jednom, dva puta, naš, čak smo na nekom trajektu bili zajedno, i ja kajem, Ivane, bre, prekini, a, šta? I meni je teško bilo. Elem, uzmemo dvojene sobe i sad kod mene neki uređečić i ti ono, nacentiraš. Ja gledam, kažem, dođi kod mene. Ako njega, kao kad otvoriš laptop, ti sedneš, ono osjeti težinu za grejati dasku. Ima face recognition i tracking. Ne zebam se. Ima mlaz koji vrti, ima mlaz koji udara, ima difuzijono. Ne zebam se. Imam video pre tome. Kako da ne snimim? Pazi me, uriđaj, treba... Ja gledam. Ne znam kako da operem. Mislim, jedno jutro sam zloupotrebio gostoprimstvo i išao sam da kenjam na gostićem terenu samo da vidim kako to radi. Ima bre, ali imaš, tačno, kažem, ima, nije baš face recognition, nacentira mlaz i sad, pošto sam ja jak muškarac, naivno sam poverao da mogu da izdržim sve, ali vera onim momcima kojima smeta celulit, to nije za mene. I ono sve opere, ali kao ono za kola, onda i onda parfem. Moja bulja miriše, bre. Ne zezam se.
ali ja se ne zezam. I pokupi, vakum pokupi miris i šolje. I nemaš problem da ideš u... Next level. Da. Next level. Znači, ja to... pazi, ja sam pošao da snimam Tajland, mi vozimo motore i ono jet lag i onda ja kažem, Ivić, da pogledaš kod mene, ja ovo moram snimim, niti sam imao mikrofon, niti svetlo, ništa nisam pogodio, ali sam morao da snimim i 500 komentara. I niko ne briše, ne, ja samo voda, ja od rođenja, mene majka nikad, pampers, ja, ruka, ruku, mije, znaš, samo to. A onda su se pojavili teoretičari kung fu-a, ja dva zamaha papirom, vlažna maramica, voda. Ali što kombinaju da. Sve, pa malo. Ja sam, kad sam bila u firmi, vidio se tačno ko nosi flaše, ovi nosi... Svašta sam se načitao među komentarima, znači, žurka u beskri. Ali generalno nama je to podmetnuto sa papirom. Kakav papir? Pa papirom ništa. Znači sad, u teoretskom slučaju, pošto je crn 100, da je beo 100, rekao bi čokolada, crn 100, prospiš sladoled od vanila ovde. Jel možeš da obrišeš suvu mravicu? Ne možeš. Vlažnom onako. Mora crevo, krpa. Sve ne lepljivo ako brišeš suvu. Hoćeš ja da odjavim emisiju? Bože, majko mila. Ne, ovo sad, mislim, jeste, ozbiljna je tema, mislim, nije za zezanje, ali ovo, zdravlje, higijena je u pitanju. Pa ne, ali mnogo, ali, mnogo je zdravije. Ne, ovo mi se najviše sviđa, ovi što običan, pa vlažno, pa na kraju... Ne, prvo, suprosnik kaže, on očisti ovim, pa onda mu radi to šta mu radi, onda proveri da vidi... I na kraju. Znaš, ono, da mu, kao kod zubara, kad odeš, kad ti sveđi, ono, kad ti stane zube, pa da proveri zagriz, da li ostane. Onda ostao pa idemo ponovo. Ali evo sad, već kad pričamo o tome, postoje neka kupatila u Srbiji koje još uvijek imaju čuveni bide, u pitanju u kojoj meri se koristi, a zapravo je to nešto što je, ajde da kažemo, stvarno zdravlje i sad bez ezanja nije uopšte, može biti leglo i parazita i zaraza i svega, upravo ta neka nehigijena nakon nužde. Tako da, eto, svi razmislite koliko pare dajemo na toalet papir i na kraju ništa ne uradimo do kraja. Od kad su se pojavile, ja kad sam bio mali, bile sve bele gaće. I onda mora strikto da vodeš računa. Ali od kad su počeli ovi fancy brendovi sa davnim gaćama? Sve su opušteniji, malo. Da možeš da zabašuriš. Ja sad ne znam vi žene sa tim tangama kako to sad tačno funkcioniše, ništa mi nije jasno. To je isto, tange su sad bez zajebancije ozbiljna nehigijena, mislim, stvarno nešto što nije zdravo. Kaže ovako, to je isto ako ti je da čisto. Ako nije, ne znam šta ide dalje. Joj, šo, možeš ti da odjaviš. Da, gledaj si, sad ćemo da odjavimo emisiju, to je bio Balkan Info, ja se zovem kako se zovem, ona se zove. Ne, reci ti nama, kad ćeš ti nama opet da dođeš, u stvari, gde planiraš sada da odputuješ, šta ćeš da radiš u narednih par meseci? Pa ide jedna lepa sezona vožnje motorom, mi koji imamo 18 motora, moramo malo i da ih vozimo, i ne znam, leti teško, sveći koliko smo teško dogovorili prošlo leto da dođem. Jeste, pa jeste, zato što si putovao stalno i sad me interesuje na koju stranu sveta ćeš da odeš. Na šta ću sad da radim? Mi ćemo biti, imamo bazu u Crnoj Gori, u Dobrim Vodama, pa ću da prebacim nekoliko motora tamo, da ne budem zatečen, da mu vate nespijeno, išli smo nekada im avionu, ne mogu se vozim ničim. Daleko, jedno mogu se odvezem u sezone, ali posle ovako iz Niša ima direktan let i neko me odveze do Gajbe Milina. I odmah sam, najlepša stvar tamo u Dobrim Vodama je terasu ogromnu i 0 metara od mora između mene i mora, samo kafić, dakle, na ručnom, kao da sam separe, ono, kao onaj separe gde su oni desetke, oni muškarci. A reci mi, jesi se uželeo Niša? Ja mnogo volim Niš, ali svaki put mi je sve tužni kad se vratim. Jer Srbija odavno nije onoliko sjajna koliko se sećam. Moguće da sam ja dosta putovao. Danas, sad kad sam došao pre par dana, ni Beograd mi nije bio lep. A ja obožavam Beograd. Beograd mi je omiljeni grad. I Niš je, više ga volim.
ali sam upao iz ono sunce boje u sivo smog, jer sugrađani vole da lože na ivericu gume. Ej, sad kad si pomenuo sunce, to sam zaboravila da te pitam u onom trenutku kad smo pričali o zdravlju, evo, sve više sunca, ti si stvarno došao sa jako lepom i preplanulom bojom. Da li zapravo imamo dovoljno informacije, da li smo dovoljno edukovani o blagodetima sunca i da li upravo tu besplatnu njegovu lekovitost koristimo na pravi način? U sledećoj emisiji. U sledećoj emisiji. Dobro. Ne možeš sve sada. Dobro, ali rečenici da se malo više sad izlažemo suncu. Ne, ovo ću da parafraziram. Eki, ako se setim. Drugarica moja sa nekim tipom koji niti je da se muva, niti je da se ne muva. Onako sviđa se Altupov, kad smo bili na fakultetu. I pričam, ja ne mogu da verim. Elektronac, ja se znam s njim. I kaže, onda on začuta. I ja mu, baš ono, ispušim cigaretu, čekam ništa. Čovjek se učuta. Ona ga pita, po čemu je problem? Pa kaže, nije problem. Pa dijemo o čemu da pričamo sljedeći put. Ja. Tako ja. Bravo. Ja sam elektronac. Bravo, odlično. Da, ostavit ćemo nešto i za sljedeći put. E, hvala ti na izdvojenom vremenu, hvala ti na svemu što smo danas govorili i eto, prvom prilikom kada se vratiš iz neke daleke destinacije i dođeš ovdje u Beograd da budeš naš gost. Jesam, ti si sad odazvao iz čuga. Jesi, stvarno jesi. Prošao si reality check, prošli put nisam znao tačno šta, ko super si sve mislim, do poluprošle emisije. Beše smo snimali dva puta. Jesmo, pa dobro, da. Ali eto, više smo se družili, gledaj to sa te strane. Puno pozdrava za tvoju lepšu polovinu, za tvoju decu, za tvoje pse i šta da vam kažem? Naći ćeš na internetu, pre neki dan sam mi kupio 100 ruža, Jovani. Videla sam. 100 ruža od muža. Koji povod? Nema povod. Izmislio sam, sve sam premašen, godinu. Probao sam da improvizujem. U postu, kaže, jedu sebi, nije ta godina, nije taj mesec, ništa, ali nema veze. I pošto se pojavio samo sa jednom ružom, kaže, jebote, neki idiot otkupio sve ruže u gradu, kao evo. Bravo, i treba dosta i muškarci malo i da se ugledaju na takve gestove i da ne samo za 8. mart ženama kupuju poklon. Mada, lako je meni moja žena. Dobro, to je tačno, da. Uživajte i putujte malo i za nas koji nemamo tu mogućnost, javljajte se sa svih krajeva sveta, a naravno kad si tu, nama je zadovoljstvo da budeš. Hvala ti što si mi pozvala. Poštovani gledalci, evo, nakon ovog genijalnog razgovora i širokog spektra tema koje smo otvorili, stigli smo i do samog kraja. Vama naravno želimo sve najbolje. Hvala vam na pažnji i na poverenju i do sljedećeg druženja. Svako dobro. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.